Pozdrav dragi prijatelji, hteo bih danas da sa vama pričam o temi koju mnogi žele da čuju, a to je život i rad u Beču. Ja ovde živim već nekih 5 godina, već ili tek, to sad zavisi ko kako gleda. U svakom slučaju, počeo bih ovaj video sa time da sve one priče koje ste čuli na slavama kad pitate rođake kako je tamo, oni kažu nije to kao što ti misliš ili nije to kao što je nekad bilo. Evo ja ću odmah da vam kažem, to je baš kao što je nekad bilo i to je baš kao što vi mislite. Znači u svakom slučaju vredi doći, vredi probati, vredi se rizikovati. Svi mi imamo neke porodice, imamo neke svoje živote, imamo neke snove i mogu da kažem da bez obzira kako je danas vreme u svetu, da ovde je ipak još uvek moguće neke svoje snove ostvariti. Tako da bih voleo da napravim video u kome ćemo moći da razjasnimo neke nedoumice i da pomognem, kome god mogu da pomognem da započne svoj život ovde kod nas. Dakle, prva stvar koju čovek treba da zna ako hoće da dođe ovde je da treba ili da imate neku vizu ili da imate neki pasoš EU zemalja, što onda olakšava život znatno. Znači, varijante na crno ili neke kombinacije, ja to mislim da se to ne isplati, zato što biti na nekoj margini ne može čovek tu da ispliva iz toga, ja mislim, tako da to je neki prvi preduslov. Ono što je najbitnije napomenuti na početku je da ako imate decu, državni sistem je tako napravljen da u svakom slučaju ste zbrinuti, da ne morate da mislite ni o čemu. Znači dobijate po detetu dečji dodatak mesečni koji vam otprilike pokriva koliko košta vrtić, škola je besplatna, sva deca naravno moraju da idu u školu, škole su prelepe, ja imam lično sina koji ide u 2. razred osnovne škole i lepo se tu snašao zato što je ceo sistem tako prilagođen da se maksimalno deci olakša boravak, da se maksimalno olakša deci taj neki stres koji oni mogu da imaju zbog menjanja jezika i to, jer mi često zaboravljamo te neke stvari, mi jurimo za životom, za parama, a deca kao pa oni će se snaći. Međutim, ovde to zaista nije tako, ovde su, imate mogućnost recimo da 1. razred se ponavlja ako dete nije dobro naučilo jezik, ali se to ne pokazuje nigde posle u papirima, znači to što je on ponavljao neće mu se uzeti kao da je ponavljao, međutim jednostavno kao da detetu je trebalo više se pripremi. Isto tako, prve 2 godine takva deca, znači deca koje ne pričaju jezik dobro, ne dobijaju ocene, da ne bi trpela pritisak da kao ne znaju nešto dobro, nego tek kad su spremna ta deca počinju da se ocenjuju, znači s te strane to je maksimalno korektno. Deca imaju u školi obroke, tako da isto sa te strane ne morate da mislite, postoji dnevni boravak, ja moje dete kupim konkretno u 4 sata popodne, znači vi možete da radite, možete se posvetiti nekom životu koji morate da izgradite, a deca su za to vreme zbrinuta. Što se tiče jezika samog, u Austriji, to je kao, razmišljao sam kako to da uporedim i to je po meni upoređivanje kao kada vozite pa kao da li znate da promenite gumu. Nije neophodno da znate i dalje možete da se vozite, ali je potrebno u nekom smislu. Zato što ovde može da, ako znate engleski, a pretpostavljam većina ljudi već zna engleski dovoljno dobro da može se snađe, vi možete da komunicirate na engleskom, a pošto je velika srpska migracija, možete pričati i srpski, jer ima dosta firmi koji zapošljavaju naše ljude, naravno ne u svim strukama, ali za neki početak, za neki život, to je sasvim dovoljno. Sad, postoje onda situacije sledeće kada stižu, pisma iz elektrodistribucije, pa vi sad ne znate jezik, ali to je uvek Google Translate. Ili ako hoćete nešto više da napravite, neku bolju karijeru, nemački vam je potreban, ali za neki osnovni život nije neophodan i nije nešto što je toliki problem, jer ja kad pričam sa svojim prijateljima, onda uvek ispadne, pa kako ću sa nemačkim, nemački je težak, ko će sad to naučiti, nije nemački bukvalno ni neophodan. Ovde živi toliko naših ljudi
što je u jednu ruku dobro, u drugu ruku je loše, ali tako je kako je. Dobro je zato što možete naći posao, možete se snaći, a loše je zato što svi mi znamo ko smo i šta smo. Ali u svakom slučaju to je ta situacija u vezi jezika. A što se tiče dece same, evo moj sin posle 2 godine u školi, on sad mene ispravlja nemački, kao nije to tata tako, nije to ovako. Deca se vrlo brzo snađu, oni su maksimalno u tome posvećeni. Postoje razni kursevi nemačkog koji vi možete isto da pohađate. Postoji gomila varijanti koje mogu da vam pomognu u tome, tako da to uopšte nije nikakav problem. Zavisi samo ko koliko hoće da se angažuje. U suštini, kažem opet, ja na primjer u mojoj firmi se dosta priča engleski, tako da to uopšte nije toliki problem, ali nemački uđe sam od sebe u glavu. Čovek ne treba oko toga uopšte da se brine, jer jednostavno tu si gde si i naučit ćeš ga. Mislim, kao što i kod nas, kad vidite one Amerikanci što pričaju srpski, kao kako li je naučio. Naučio je, kad se mora, nije teško, ali tako. Prva stvar koja čoveku treba kada siđe sa stanice, znači kada dođe u Beč konkretno, treba mu smeštaj i naravno treba mu posao, ali smeštaj je prvi i osnovni zato što čovek mora da ima prijavu stanovanja da bi bilo šta drugo mogao da uradi u životu. Znači prijava stana vam je najobaveznija. I najlakši neki način je, pošto postoji gomila, kažem opet, našeg naroda ovde i postoje ljudi koji iznajmljuju sobe, da za početak iznajmiti tu neku sobu samo da bi se uzela prijava stana i onda tu se za mesec, 2 dana čovek kad se počne da se snalazi, onda već vidi dalje gde mu je i šta mu je činiti. Sobe se kreću od 300 evra pa na gore. To sad sve zavisi kod koga iznajmljujete, šta iznajmljujete, jer, na primjer, imate strance koji, mislim, ljudi koji žive potpuno nekim svom oblaku životnom, kod njih je to normalno da soba bude 600-700 evra, ali to nije nešto što je standard i što je pravilo, jer isto za te pare čovjek može da iznajmi jednosoban stan. Stanovi se kreću isto tako u veoma raznim dijapazonima, znači čovjek može da iznajmi stan od 400 evra, 300-400 evra pa do 1000 evra, sad sve zavisi ko šta traži i šta voli. Šta je jako bitno u Austriji? U Austriji postoji taj sistem da grad posjeduje veliki broj stanova, tako da čovek kada živi, jedini uslov je da živite godinu dana u Beču. Znači, čovek živi godinu dana u Beču, plaća stan, ne znam, 800-900 evra i onda stiče pravo da konkuriše za stan u gradu, gradski stan. Ti gradski stanovi su dosta jeftiniji, znači vi možete za 500-600 evra da iznajmite dvosoban stan i da živite sasvim okej. Sam grad je prilično miran i to svi znamo, dobar je za stanovanje. Ovde ne postoje neka mesta gde čovek kao baš ne bi trebao da živi, da baš kao tu ne bih nikad, jer ne znam, kriminal i to. Naravno, veliki je grad, svega ima, ali mogu da kažem da je prilično uređen i da u odnosu, na primjer, na Beograd daleko bolje organizovani. Gde god da živite, prevoz je fantastično uređen, znači to sve funkcioniše besprekorno i ima dosta prirode, ima dosta jezera, u samom gradu postoje tako neke oaze mira, tako da je to jako prijetno i lepo za biti. Tako da ne treba čovjek mnogo ni da se opterećuje gde konkretno živi, jer ne može da se desi da sad živiš, ne znam, baš si otišao u Brooklyn, a teo si na Manhattan, mislim, otprilike. Tako da, s te strane, ne bih sad upirao prstom, jer mislim da svako ko dođe da živi ovde i posle nekog vremena i sam sklopi svoje kockice, znaće šta mu se sviđa i šta mu se ne sviđa. Nekom se dopada ovako, nekom se dopada onako. Sam grad je podeljen na okruge koji se zovu nemačkom Bezirk, ima ih 23 u gradu, tako da ako ti kaže neko da živi u drugom Bezirku, to je taj neki drugi okrug i to se čovjek brzo navikne, to tako funkcioniše. Ovo gde se ja sad trenutno šetam, to je drugi Bezirk, to je Praterštern i tu je isto jedna velika šuma ogromna i ima dosta prirode i čovjek može da se šeta i da uživa. Ali, kažem,
nije bio moj izbor, to je slučajno tako ispalo i sasvim je okej, jer ja kad se šetam gradom ili vozim biciklu, apsolutno ne postoji nijedno mesto za koje bi čovjek mogao kaže ovde ne bi mogao da živim. Grad se zaista trudi da bude po meri građana, ljudi se poštuju koliko god je to moguće u jednom 2-milionskom gradu i u svakom slučaju, eto, to je to na tu temu. Što se tiče posla za nekoga ko dođe ovde i pomisli jednostavno treba da počne se privređuje, to je osnova, počnemo da pravimo novac, pa onda posle toga sve ćemo lako. Ako baš nisi IT stručnjak ili ne znam kakva legenda, onda mislim tako čovjek razmišlja. Najbitnija stavka je što ovde su plate uređene tako da postoji 13. i 14. plata na državnom nivou. Znači nije ono da li sad kao radiš ovde ili onda. Ti moraš da primiš 13. i 14. platu jer je tako državno uređenje. Tako da čovjek ako radi u McDonald'su za minimalac, opet to nije minimalac koji bi pričali u Beogradu ili ne znam u Njujorku. To je jedan potpuno drugi vid novca zato što ti bukvalno imaš još 2 plate na ovu platu. Tako da minimalac neki bi bio nekih 1600 eura. To pričamo sad o minimalnim parama. Ono što je dobro i pozitivno je što, pošto ima dosta naših ljudi, čovjek vrlo lako može da snađe posao, da krene od nečega. Jer kad krenu pare da ulaze u kuću, onda je sve posle lakše. Nema ništa gore nego da se nađeš u stranoj zemlji i sad kao nemaš para, trošiš neku crkavicu koju si poneo i šta sad. Tako da postoje te neke firme koje se zovu kao firme za čišćenje, uglavnom to su, ja sam radio isto na početku jednom takvoj firmi, znači ne znam, guraš kolica za prodavnicu ili kosiš travu i šta ja znam, mislim ima takvih poslova, nisu to teški poslovi, nisu neke nauke, ljudi svi pričaju srpski, tako da za ono prvo vreme gde je čovek zbunjen i šokiran nekim promenama, to nekako prođe mnogo lakše. I još lakše naravno prođe kad dobiješ pare, onda sve prođe nikad bolje. Tako da, za taj neki start čovjek može vrlo lako da se snađe i što se tiče stanova, i što se tiče para, i što se tiče dece, znači to se sve pokrije jako brzo i onda je čovjek spreman za neki dalji život. Naravno, ja ovo sad sve što pričam su neke stvari onako izokola, ništa nisam rekao konkretno, jer prosto kad me neko bude pitao i kad mi budete poslali komentar, ja ću vam odgovoriti baš konkretno na šta mislim, gde mogu da preporučim, šta mogu da preporučim, kako da vas uputim na neke osnovnije stvari. Sad pričamo samo onako izokola okvirne informacije. Za mene je isto jako bitan detalj je kada imam jednog prijatelja koji je recimo otišao u Švajcarsku, probao je da živi u Švajcarskoj, nije mu se to svidelo. Čovjek se vratio jer su mu nedostala deca, to je taj neki prvi period, čovjek ode sam, proba, sediš sam u nekoj sobi, neke mračne misli naiđu i na kraju čovjek odustane. Nije lako ostaviti se za sobom, nije lako biti negde drugde, nije lako krenuti iz početka, ali šta je dobra stvar kod Beča, što je Beč 6 sati udaljen od Beograda, tako da čovjek na kraju krajeva može da uzme jedan slobodan dan ili da uzme vikend i da sedne u auto i da ode kući i da vidi svoju porodicu. Ili da porodica dođe kod njega i da vidi kako je ovde lepo i da im sve bude sjajno. Postoji mnogo načina prevoza, naravno možete da idete i avionima i autobusima, a i kombi ima, pošto kombi ovde redovno putuju, znači svakodnevno imaju linije od Beograda do Beča koje koštaju nekih 50 evra, znači sedneš, odeš kući, popiješ rakijicu, pojedeš pljeskavicu i vratiš se nazad. Punog srca. To je meni jako, jako značilo. Neki ljudi vole da idu kući stalno, neki baš i ne, ali u principu to je to. Ja sam živeo u raznim zemljama, probavao sam i počinjao po nekim raznim mestima da bi na kraju završio ovde i ovo sada smatram svojim domom. Ovo je moja kuća, ja ne nameravam da odlazim odavde. Ono što je mene kupilo, jedna od prvih stvari koja me kupila kod ovog mesta je što kad sam živeo, na primjer, u Češkoj, osiguranje je bilo privatno, morao si da plaćaš osiguranje i za decu i za ženu
za nekoga ko je porodični čovjek to unosi neki nemir, neku nesigurnost, jednostavno ako ne zarađuješ sad 5000 evra, mislim kako ćeš. A ovde, kada čovek se osigura, on može odmah da veže to osiguranje na svoje dete i na svoju ženu, ako je žena naravno nezaposlena. Tako da ja u startu nisam morao da se brinem, ako ne daj Bože bude nešto sa detetom, da on treba da ide u bolnicu i kao šta ćemo sada raditi. Nije bilo, hvala Bogu, ništa, ali je moja zdravstvena knjižica bila vezana za njega i zdravstvena knjižica se dobija vrlo lako, čim se zaposlite, čim nađete posao, a to se desi isto još lakše, odmah se to vezuje, odmah se to rešava i vi idete dalje. Naravno, ne treba da vam napominjem da je zdravstveno osiguranje kao i zdravstvena nega maksimalno dobra, tako da, opet kažem, i čovek koji ne zna nemački, on može na engleskom da se snađe, uvek tu ima i neki naših ljudi koji tu rade, koji tu pomognu, tako da ste vi tu zbrinuti. Sam grad kao takav, evo sad je došlo već lepo vreme, je predivan za šetnju, za istraživanje. Grad je povezan skroz biciklističkim stazama, tako da ako ste, na primjer, kao ja iz Beograda, vi ne možete da izbijete sebi iz glave kao kako to nemam auto, kao moram da imam auto. Ne morate da imate auto, zato što ja konkretno obavljam 80% svojih svih situacija biciklom i kola ti ne trebaju, zato što prevoz radi perfektno, sve je uvezano, neke stvari koje ovde postoje bi morale, mislim bi trebale da se primene i kod nas na našu državu, jer to, na primjer, mislim kako ovde funkcioniše voz i kako funkcioniše u Beogradu je Beovoz, to bukvalno nema smisla ništa jedno s drugim. Ovde je to uvezano kroz gradske linije, pa ti možeš da skočiš sa voza na metro, sa metro na tramvaj i sve tako cak, možeš da ideš gde god hoćeš, dok iz nekog razloga u Beogradu postoje samo 2 stanice Beovoza, kao da ne znam, kao da ne znam. Znači, to je sve što mogu da kažem na tu temu. I u svakom slučaju, znači, čovek ovde isto što je bitno, ne postoji, što se tiče Austrijanaca, ne postoji sad tu ta situacija kao da mene mrze, ovde me neko ne voli, to ne postoji. Znači, ljudi su maksimalno okej, to je jedan drugačiji mentalitet, ali mislim da smo isti, onda ne bismo živjeli, ne bi imali odvojene države, mislim kad bi svi bili isti. Oni ljudi malo drugačije funkcionišu, ali iz mog nekog iskustva najbolje što čovjek može da uradi u svom životu je da iskoristi najbolje od doba. Znači, ne treba se zatvarati i biti samo sa našim ljudima, zato što naši ljudi imaju i svoje dobre i svoje loše strane, a isto tako ne treba naše ljude ni izbegavati. Tako da, mislim, za mene lično, meni su Austrijanci jako pomogli, u tom smislu što to nisu ljudi koji će ne znam šta sad da se druže s tobom i da ti dolaze u kuću ko što smo mi, ali za sve što zamoliš nekog Austrijanca ti pomogne, on će ti pomoći. Niko neće reći ja ne mogu, nemam vremena, nego što ti treba, to će čovjek ti pomogne. Meni su ljudi tako pomogli kad sam ulazio u stan, pa internet treba se poveže, pa zovi ovo, pa zovi, to su ljudi sve odradili bez problema, niko mi nikad ništa nije rekao loše, niti pokušao se izvuče kao ja ne mogu i što si baš mene zvao. Tako da jednostavno ti ljudi isto ovde su jako su pozitivni, jako su otvoreni, tako da što se tiče nas samih, a i naše dece, nećete doći u situaciju, neko iskušenje da recimo, ja na primjer to nikad nisam ni čuo ni doživeo da sad kao ti si iz Srbije, kao šta ćeš ti ovde, šta ja znam, deca se vrlo lako uklope. Za mene to bio najveći strah kad je moj sin ovde prvi put slavio rođendan, da li će doći deca sad, kako će to, međutim to je sve prošlo u najboljem mogućem redu, to su deca odmah došla na rođendan, odmah je našao svoje drugare, što je meni jako skinulo jedan kamen sa srca i da znam da će stvari biti u redu. Ono što je najlepše i najbolje naravno kod života ovde, što vi, apropo te porodice, te dece, postoji ta finansijska stabilnost koja nije u tom smislu kako naši ljudi vole, kao kolika ti je plata, kao 1600, 1700, pa to nije ništa. Mi moramo malo da izađemo iz tog našeg mentaliteta gde se sve meri kroz pare, gde se sve meri kroz suvi dinar, jer to uopšte nije tako kao što zvuči
prvo 1600 evra ima čovek koji je na samom svom početku, znači to je najmizernija plata, posle svi ide na gore. Postoje i te dve duple plate koje dolaze, koje znače jako mnogo, plus postoji povraćaj poreza koji se dobija jednom godišnje u februaru, martu, zavisi kako koja firma uknjiži svoje papire, gde vi dobijate otprilike 1000 evra opet kroz povraćaj poreza i plus dobijete na svako dete po 1500 evra sa tim povraćajem poreza. Može da se bira da to bude na mesečnom nivou ili da bude jednom godišnje, ali u svakom slučaju mislim da je jednom godišnje bolje, jer dobiješ onako finu finansijsku injekciju, jer u suštini čovjek ima dovoljno para za život i ovo mu samo bude kao samo mu dođe kao neki bonus. To je jako bitna stavka, znači čovjek je finansijski osiguran, postoji više finansijskih injekcija koje se dešavaju stalno, tako da nema neke brige i jednostavno jako brzo čovjek dođe na neku svoje. Zato što meni, na primjer, u Beču je trebalo neka 3 meseca da počnem da se potpuno domaćinski ponašam, zato što je grad jako lak za orijentaciju, jako je lako da se čovjek snađe, da se navikne, sve piše, što kažu za pismene piše, plus Google Maps sve pokriva, znači vi telefonom ukucate gde ćete idete i vama sve lepo piše, idi ovamo, idi onamo, izađi na ovo, izlazi, tako da ti tu ne možeš da se izgubiš. Meni se desilo jednom u životu sam se izgubio u Beču, tako što iz nekog razloga telefon nije hteo da pokupi signal, ja sam izašao na pogrešnoj stanici i napravio sam se pametan, umjesto da se vratim istim putem, ne, ja ću da idem pravo i na kraju sam uzeo taksi da bi išao 300 metara iza ćoška da bi izašao, jer nisam mogao da se snađem, žurio sam na posao. Ali nikad mi se nije desilo da sam nešto zakasnio, da nešto, jednostavno sve funkcioniše, to je, hoću da kažem na tu temu novca, prvo, novac nije uopšte problem, drugo, postoji ta neka razlika u tom nematerijalnom dobru koje vi imate, da vi jednostavno nemate brigu, nemate grč, možete da priuštite sebi neke stvari koje bar običan čovek ne može sebi da priušti, jer jednostavno, kako smo mi navikli kod kuće da to sve računamo, znaš, ako sad ne budem kupio ormar, onda ću da imam za letovanje, a posle stavit ćemo stvari na stolicu i tako, mi to sve tako trange-frange funkcionišemo. Međutim, ovde čovek počne da kupuje tako neke sitnice koje su gluposti, ali mi ni ne primetimo koliko mi to sebi ne možemo da priuštimo stalno. Naprimer, da dete svake godine može dobiti novu biciklu ili prerastao, ili ako hoće da ima Sony PlayStation novi, neka ga ima. Da ne moraš da skidaš filmove sa torrenta, da ne moraš da deliš Netflix sa 12 ljudi. Tako to su neke sitne, neke stvari koje možda nekom zvuče smešno, ali ako si jedan običan čovjek koji se samo trudi da uspe da živi svoj život, kada skineš sa ti ciglice sa svog vrata, tu izađe na kraju 20 kila tereta, da bi ti na kraju mogu da prodišeš i da kažeš da li je moguće da sam ja u stvari ovako živeo, jer mi nažalost tako živimo svi. Tako da je sa te strane isto mnogo bitna stavka taj život koji ja sad živim, a da i ne pričamo o nekom drugom delu te priče, a to je što mi možda i ne razmišljamo, a to je, na primjer, sad ako imate decu, da će ta deca sutra, mislim, da navijaju za klubove i da se biju i da prave neke probleme ili, ne daj Bože, nešto drugo se desi, što se dešava u Srbiji najnormalnije, a ovde se ne dešava. Jer mi kad smo se vozili jednom metrom, završavala se neka utakmica i navijači svi u metrou zajedno sede i svako pričaju ljudi, mislim, meni to bilo šokantno, da nema problema, nema udaranja, nema rasprave, tako da, mislim, to su te neke bitne stvari, plus što je po meni Austrija ima taj neki jako, jako dobar miks, a to je, s jedne strane, to je uređena zemlja, ali s druge strane to nije Švajcarska. Znači, to nije da će komšija zvati policiju u 5 ujutru jer si ti morao da pustiš vodu kad si išao u WC, to neće se desiti, ili u 10 uveče, ali s druge strane ne možeš da radiš šta hoćeš i ako bacaš đubre da mu nije mesto, stiće ti kazna,
Meni se desilo da me policija zaustavila, naplatili su mi 70 evra kaznu što sam prošao kroz crveno svetlo biciklom. I ja sam rekao, hvala vam, zato što to treba da postoji. I za mene lično više volim da me zaustavi policija u toku noći, nego da me neki sumnjivi tipovi zaustave u toku noći. Znači, ja protiv policije nemam ništa i smatram da je to ispravno. Tako da s te strane zemlja je maksimalno uređena, ali nije toliko uređena da ćete sada kažete sebi, pa ja ne mogu ovo, mislim, ovo nije za čoveka. Tako da, eto, to je za neki prvi video sve što sam imao da kažem, a za sledeći video ćemo se baviti podrobnije nekim stvarima koje vas zanimaju i koje možemo da objasnimo da bi čoveku bilo lakše u vezi svih ovih situacija o kojima sam ja sada pričao. Pozdrav i vidimo se sledeći put.